poštovani gledalci, koje priče u emisiji Ovo je Srbija danas, između ostalih, preporučujem vašoj pažnji. Uhapšeno 7 osoba zbog sumnje da su za 3 godine iz zlatare RTB Bor ukrali veću količinu zlata. Braća Pleva među retkim mladim poljoprivrednicima ostaju na svojih 300 jutara u Aracu. Na krosu RTS-a širom zemlje učestvovalo oko 400.000 đaka i predškolaca. U zajedničkoj akciji Uprave kriminalističke policije i Policijske uprave u Boru sinoć je u tom gradu uhapšeno 7 osoba osumnjičenih za krađu veće količine zlata iz pogona zlatare u RTB-u. U Boru je moja koleginica Vanja Čolić. Vanja, znali se ko je uhapšen i kako je krađa izvedena? Uhapšeno je, kao što si kazala, 7 osoba, od toga njih četvorica su radnici zlatare rudarsko-topioničarskog basena Bor. Jedan uhapšeni je bivši radnik istog pogona, a dvojica iz te grupe radili su nekada u zaštiti, odnosno obezbeđivanju ovog basena. Inače, prilikom pretresa stanova, policija je zaplenila oko 150.000 evra i izvesnu količinu zlata. U saopštenju policije danas kaže se da je ova grupa od 2014. godine pa do nedavno iznosila iz rudarsko-topioničarskog basena Bora afinisano i neafinisano zlato. Mi smo se malo raspitali i shvatili smo da se u stvari radi o mulju zlatonosnom koji se ovako zove samo u zavisnosti od finoće prerade. Shodno tome postavlja se pitanje, i to će svakako biti pitanje za istragu, kako je ovaj mulj iznošen iz rudarsko-topioničarskog basena Bor i, naravno, još jedno logično pitanje, da li je bilo potrebno da se on naknadno negde i prerađuje van basena. Sve su to pitanja na koje će odgovoriti istraga. Inače, svima koji su osumnjičeni, njih je sedmorica, svi su iz Bora, određeno je zadržavanje od 48 sati i oni će u ovom zakonskom roku biti privedeni nadležnom tužiocu. U toku današnjeg dana saopštenjem se oglasio i rudarsko-topioničarski basen Bor. Oni kažu da će pomagati u istrazi svim raspoloživim podacima. A navodi se u saopštenju da će oni svoj odštetni zahtev naravno prikazati onog trenutka kada to proces bude dozvolio. Hvala ti na ovim informacijama. Vanja, hvala ti. Pratit ćemo slučaj. Bila je ovo koleginica Vanja Čolić, javila nam se danas iz Bora. A otpad koji u Loznici nesavesni građani bacaju u kanalizaciju pre nekoliko dana izazvao je kvar pumpe u glavnoj stanici. Remont je koštao oko pola miliona dinara. Iz Loznice se javlja Slavica Đinović. Slavice, koliko su česti takvi kvarovi? Dragana, pre svega da kažem da je do kvara došlo zbog zapušenja koje je bilo izazvano vlaknima sa odeće i peškira, ali i zbog vlažnih maramica, pa čak i organa i jastučnica koje nesavesni građani bacaju u kanalizaciju. Upravo zbog toga najveće probleme imaju sami građani kojima kanalizacioni odvodi u stanovima i domaćinstvima nekoliko dana nisu funkcionisali kako treba. Zbog nesavesnih pojedinaca, radnici javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija svakog dana po nekoliko puta intervenišu i otklanjaju zapušenja. Oni čak kažu da su u kanalizaciji pronalazili i otpad životinskog porekla, a pre izvesnog vremena na rešetki glavne fekalne stanice pronađena je i svinja teška 80 kilograma. Dodatan problem javlja se i kada nastanu veće zapušenja, tada je potrebno angažovati dodatnu mehanizaciju, prilikom čega se oštećuje kolovoz i prokopavaju ulice. Sa kakvim se još problemima suočavaju u Loznici Vodovodu, gledamo u izjavi koja sledi. Dodatni problem predstavlja i kišna kanalizacija koju pojedini građani odvode u fekalnu kanalizaciju i tako je dodatno opterećuju. I to je onaj deo gde mi možemo kao preduzeće da utičemo odlaskom na teren. Uz eventualnu intervenciju komunalne policije kao inspekcije mi možemo da utvrdimo ko, na primjer, odvodi oluke u fekalnu kanalizaciju i da nalogom izdamo nalog da se odvoji kišna kanalizacija od fekalne kanalizacije.
U Lozničkom vodovodu kažu i da će u narednih nekoliko dana krenuti u kontrolu zbog učestalih problema i apeluju na građane da otpad ne bacaju u kanalizaciju. Dragana. Bila je to Slavica Džinović iz Lodnice, a posle problema u snabdevanju vodom nekih naselja priključenih na lokalni vodovod u Mataruškoj banji je počelo povezivanje sa Kraljevačkim gradskim vodovodom. Do okončanja radova, ispiranja mreže i kontrole kvaliteta vode, meštanima je preporučeno da je koriste samo za sanitarne potrebe, a cisterne sa vodom za piće biće postavljene na više lokacija. Na gradski vodovod priključen je i Mazrać, selo kod Vladičinog Hana. Izgradnju stanice, rezervoara i cevovoda finansirali su Ministarstvo poljoprivrede i lokalna samouprava. Imali su svoje bunare, ali ne i dobru vodu. Nije bila za piće, pripremanje hrane. I ti bunari i izvori tokom letnjih meseci su prisušivali. Ovu letnju sezonu dočekuju mirno. Išli smo u Vranjsku banju, pod izvore različite da donosimo gradsku vodu u balone. Opština je doterivala 2-3 puta u balone. Selo Mazareć je prvo selo u opštini Vladičin Han iz pravca Vranja, ravničarsko pored Južne Morave. Susedna sela imala su vodu iz gradskog vodovoda godinama. Sada je uz 62 domaćinstva kvalitetnu vodu dobila i škola. Mi smo stvarno mučili muke traktorima doterivali vodu u i u kolima za piće i sve to. Sad može da postavimo pojelice za stoku, znači ranije zodeš u nju, stoka treba da dođeš da upojiš na podnjak, koji sad rešeno pitanje. Booster stanice u susednom selu. Cevovod vodi do rezervoara u višoj zoni. Kapacitet je 50 kubika vode. Sva ravničarska sela su pokrivena vodovodnom mrežom. Brdsko-planinska nisu, ali zato što to je malo veliki, veoma skupo i teško izvodljivo, a i dosta je oceljeno ljudi. Prošle godine rešen je problem vodosnabdevanja meštana Manajla, pre toga i Kržinca. Ono što možemo najaviti, a to je povezivanje urednim vodosnabdevanjem mesne zajednice Koznica i uredno vodosnabdevanje za meštane mesne zajednice Vrbova. Voda do Vladičinog Hana stiže sa Vlasine, reke Vrle. Zbog remonta elektrana tokom letnjih meseci prelaze na alternativne bunare. Pripremaju projekat za novu akumulaciju na Jelašničkoj reci. Ne tako davno na banatskim njivama bilo je teško sresti mladog poljoprivrednika. Zemlju su obrađivali mahom stariji ratari, ali u poslednje vreme to se polako menja. Sa mladim ratarima razgovarao je kolega Simo Budimir. Prolećna setva je završena ove godine na vreme. Usevi izdikli, pa i sada treba zaštititi od korova. Dva brata pleva i zaraca sve poslove u polju kao i kod kuće rade zajedno. Po završetku školovanja donali su odluku ostajte na selu i živjeti od poljoprivrede. Zemlje imaju dovoljno. Znači, glavni razlog za tu odluku je ispunjen. Sada je sve na njima. Tata je to krenuo, pa eto, to nam je ostalo. Završili smo poljoprivredne škole, to nas interesuje i jednostavno to nas privlači. Obrađujemo od nekih 260-70 jutara zemlje, od toga ima malo više žita, nešto repe, suncokreta, kukuruza. To je podeljeno na te četiri kulture. Šta je to što bi trebalo uraditi da više bude ovako mladih poljoprivrednih proizvođača na njivama danas, kao što ste vas dvojica? Pa, kao što vidite, evo, mehanizacija nam je zastarela, pa bilo bi lepo da imamo povoljne kredite za novu mehanizaciju. Ipak vi obrađujete negdje oko 300 jutara, nisu male površine, može li se živjeti od toga? Pa može, može. Samo, šta ja znam. Puno posla? Da, puno posla i treba truda i rada puno i nema... Malo odmora? Da. Imali devojaka, imali vremena za život, provod, vi ste mladi, puno posla na njivama. Stignete li na zabave? Pa za to mora da se nađe. Šalim se, ali pa ima, nađe se vremena. Veruju, ova braća u bolje sutra u našoj poljoprivredi. Stići će i nova mehanizacija, jer to ovi mladi ratari sigurno zaslužuju. Evo vesti koje su kolege danas zabeležili u Srbiji.
Nizom manifestacija u Novom Pazaru obeležava se 11. maj, dan Bošnjačke nacionalne zastave. Ovaj praznik utvrđen je odlukom Bošnjačkog nacionalnog veća, a od 2005. godine uvršten je u zvanične praznike Bošnjaka u Srbiji. Za opštinske ustanove i škole u Novom Pazaru danas je neradni dan. Osim ovog nacionalnog praznika, Bošnjaci obeležavaju i dan Sandžaka kao i dan sećanja. U industrijskoj zoni Bunuševac u Vranju počela je izgradnja dva kružna toka i puta dužine 600 metara. Do kraja godine je rok za završetak radova, a oko 500.000 evra izdvojili su grad i Evropska unija uz podršku Ministarstva privrede. Gradi se i obilaznica, uređuje kanalizaciona mreža za kooperante fabrike Geoks. Niški klinički centar dobio je dva nova savremena inkubatora namenjena ginekološko-akušerskoj i dečjoj internoj klinici. Mobilne inkubatore ukupne vrednosti 1,6 miliona dinara donirala je kompanija Tami Trade iz Niša. Nova medicinska oprema namenjena odeljenjima za najmlađe dobrodošla je budući da se planira formiranje centra za prevremeno rođenu decu u kliničkom centru u Nišu. Svečanom dodelom priznanja pojedincima i organizacijama za najbolje organizovane akcije u Kruševcu je obeležen Nacionalni dan dobrovoljnih davalaca krvi. Plaketu Široko srce Crvenog krsta dobilo je 59 humanih ljudi, među njima i dvoje Kruševljana koji su dragocenu tečnost dali 100 puta. Učenicima, čiji su radovi proglašeni najboljim na ovogodišnjem gradskom nagradnom konkursu Krv život znači, uručene su diplome i nagrade. Petru Matoviću, pesniku iz Požege, uručena je nagrada Branko Milković u gradskoj kući u Nišu. Matović je nagradu za najbolju knjigu poezije u prošloj godini dobio za zbirku pesama iz Srećne Republike. Ova prestižna nagrada, koja nosi ime princa poezije, dodeljena je 47. put. Na inicijativu uprave u Pirotu održan je sastanak ugostitelja na kome se raspravljalo o primedbama pojedinih turoperatera i gostiju iz Bugarske. Oni tvrde da pirotski ugostitelji stalno povećavaju cene. U Pirotu je Branislav Jovičić. Šta kažu Branislave ugostitelji? Da li je to tačno i da li je tačno da ugostitelji imaju duple cenovnike za domaće i za strane goste? Pirotski ugostitelji na zvaničnom sastanku tvrdili su da nije bilo drastičnog povećanja cena i da nema duplih cenovnika. Međutim, nezvanično priznaju da pojedine njihove kolege koriste činjenicu da je u Pirotu drastično povećan broj turista poslednjih godina, posebno suseda iz Bugarske. Bilo je i tvrdnji da zbog previsokih cena bugarski turisti sve češće obilaze Pirot. Da čujemo ugostitelje. Pa, priče su priče, stvarnost je nešto drugo. Ja mislim da svako od nas ugostitelja o svom objektu vodi računa i radi ono što misli da je najbolje. Da, ekonomska strana mora da se gleda, zloupotrebe sigurno postoje. Postoje nadležne službe koje to treba da regulišu i da sankcionišu, a naše je da radimo, da budemo dobri domaćini i dobri ugostitelji. Mi drugačije ne možemo da se ponašamo u našem poslu. Tih priča možda ima, ali kažem, to je možda kod ovih novopečenih koji misle da može da se zaradi preko noći. Tako da, eto, neka svako vodi računa o svom objektu, neka se trudi da nam što više bude ovde u Pirotu, u gostiteljskih radnji, da svi dođu zadovoljni i da odu još više zadovoljni nego što su došli. Bugarski turoperateri nisu želeli javno da govore o ovom problemu, ali kažu da su pritužbe učestale poslednjih meseci. Na sastanku ugostitelja i čelnika gradske uprave dogovoreno je da se ozbiljno pristupi ovom problemu i da se preispita politika cena kako bugarski turisti ne bi obilazili Pirot. Evo šta kažu u gradskoj upravi. Uglavnom su to usmene pritužbe, da li je to na kvalitet usluga, hrane, smeštajnih kapaciteta, pa i možda na neke nedostatke koje se nalaze na određenim izletištima, na određenim destinacijama. Naravno, svesni smo mi svega toga da smo mi mlada destinacija, ali trebamo da budemo svesni svoje cenovne politike, kvaliteta usluga i cena koje nudimo. Mislim da su ljudi toga svesni i da će posle ovog sastanka, naročito sa predlogom da se napravi jedno esnarsko udruženje, razmeniti svoje ideje i da ćemo ipak učiniti neki korak napred da stabilizujemo taj trend koji je očigledno postoji u Pirotu.
problem nesavesnih ugostitelja, smatraju u gradskoj upravi, može biti rešen izradom sajta i aplikacije gde će posetioci moći da ostavljaju svoje utiske i ocenjuju nivo usluga. U pitanju je imidž grada Pirota koji je nosilac priznanja izuzetna destinacija Evrope, a ove godine pretenduje i da dobije kategoriju turističko mesto. Zato je postavljeno pitanje da li ugostitelji sami seku granu na kojoj sede. Dragana. Hvala ti. Bio je to kolega Branislav Jovičić. Javio se iz Pirota na krosu RTS-a širom zemlje. Učestvovalo je oko 400.000 đaka i predškolaca. Evo kako je bilo. Na tradicionalnom krosu RTS-a u Šapcu, organizovanom u brojnim školskim dvorištima i na atletskim stazama, učestvovalo je oko 10.000 učenika, najviše na gradskom stadionu, gde su najbrojniji bili đaci osnovne škole Janko Veselinović. Neki tržeći za diplomu i prvo mesto, neki zbog zabave i druženja, učešće su posvetili danu škole, a kao dobar organizator, Šabac će i ove jeseni biti domaćin finalnog takmičenja. Kros RTS-a u Čačku vratio se kući na terene sportskog centra Mladost. Prvi put posle 4 godine takmičenja u školama i vrtićima, više od 2000 dece nadmetalo se u 26 trka. Pored brojnih učesnika krosa, pravoj sportskoj atmosferi na popularnoj atletskoj stazi doprinela je i brojna publika. Je li ovo prva medalja? Pa nije prva, a spremala sam se laganije. U krosu RTS-a učestvovali su gotovo sve niške osnovne i srednje škole. Važno je učestvovati nego pobediti. Ali pobeda je dobra. U životu da se bavite nekim sportom je dobro za psihu i ne samo za psihu, nego ovako. Ne kažu žabe u zdravom telu, zdrav duh. Vrlo malo bilo kojim sportom se bavi, malo dolazi na časove fizičkog i zato izuzetno važne ovakve manifestacije. Kros je održan na više lokacije u Nišu. Na krosu RTS-a u Jagodini pobedila je masovnost i sportski duh osnovaca. U školi Rada Miljković deca su sa velikim zadovoljstvom učestvovala i radovala se pre svega druženju sa svojim vršnjacima. 600 učenika poljoprivredne škole u Valjevu, podeljenih u 8 grupa, učestvovalo je na krosu RTS-a. Učenici su pokazali dobru fizičku spremnost i bez većeg napora istrčali trku, a profesori su se istakli dobrom organizacijom krosa. Svi su ocenili da je kros RTS-a jedinstvena prilika da cela škola u jednom danu učestvuje u sportskoj manifestaciji. U Kragujevcu je održano prvo republičko takmičenje u atletici zajednice škola za obrazovanje učenika sa smetnjama u razvoju. Domaćini su bili đaci i profesori Kragujevačke škole za učenike oštećenog sluha. Došli su iz svih krajeva Srbije, Bora, Niša, Kruševca, Novog Sada. U svojim gradovima ovih 120 osnovaca i srednjoškolaca bili su najbolji atletičari. Na Kragujevačkom stadionu Čika Dača za najbolje u Srbiji nadmetali su se u 3 discipline, skoku u dalj, trčanju i bacanju kugle. Ja se takmičim u trčanju i skoku u dalj. Nisi vežbao, trenirao? Trenirao i vežbao. I? I kako bude, bude. Trčim na 100 metra i skoku dalje. Ima li vreme? Ima. Jaka konkurencija. Samim tim što su već došli ovde, ja uvek to kažem da su oni već za nas na neki način pobednici, što su imali hrabrost da dođu na ovo jedno veliko takmičenje. Čast da organizuje prvo republičko takmičenje u atletici za decu sa smetnjama u razvoju i invaliditetom pripala je kragujevačkim đacima i profesorima škole za učenike oštećenog sluha. Mogu da kažem da je ovo za njih veliki događaj, da je masa od njih prvi put u Kragujevcu ovde, da se nalazimo na stadionu Čika Dača, da su videli fudbalski stadion Čika Dača i da su uzbuđeni. Ministarstvo prosvete ovo takmičenje uvrstilo je u zvanični kalendar školskih događanja u Srbiji. Pokazat će da su vrlo spremni da osvajaju zlatne, srebrne i bronzane medalje, kao i pehare. Veliko je zadovoljstvo kada se uđe u njihove škole sa peharima, priznanjima i ogroman osmeh na licu, a to je zadovoljstvo koje se ne zaboravlja. Na kraju su svi bili zadovoljni zbog osvojenih medalja i još više zbog druženja i prijateljstava koje su stekli u Kragujevcu. Humanitarni projekat i TV serijal Stamarum u akciji započeo je renoviranje onkološkog odeljenja klinike za pedijatriju u Kragujevačkom kliničkom centru. Radovi će biti okončani u narednih 10 dana, a specijalna epizoda kojom se završava 5. prolećni serijal biće emitovana 8. juna od 21 sat na prvom programu RTS-a.
Emisija S Tamarom u akciji do sada je renovirala 66 kuća socijalno ugroženih porodica na severu Kosova, jugu i istoku Srbije. Ono što je bila želja autorke, a i celog tima, jeste da prošire akciju i da u svakoj sezoni jednu specijalnu epizodu usmere na renoviranje nekog udruženja, ranjive grupe ljudi ili dečije institucije kao u ovom primeru. Ovaj put koji su oni započeli je nešto što treba da bude i putokaz za druge donatore i na drugi način da pomognu, pre svega mislim na društveno odgovorne kompanije, da pomognu najosjetljiviju populaciju, našu decu. Ovo će biti rekonstruisano i to po onom projektu koje smo videli, to će biti fantastično, zaista. To će zaista biti primereno deci. Na ideju da u specijalnoj epizodi renoviraju onkološko odeljenje klinike za pedijatriju, došli su zahvaljujući Nacionalnom udruženju roditelja dece obolele od raka NURDOR. Ovaj put akciju Sa Tamarom u akciji su podržali na taj način što doniraju zajedno sa sestrinskim udruženjem iz Bolonje 5 miliona dinara za opremanje u smislu medicinske opreme, kreveta i slično. Onkološko odeljenje klinike za pedijatriju u potpunosti će biti renovirano. Ipak jedna stvar nedostaje, a to je teretni lift. Za nabavku lifta potrebno je 28.000 evra. Zahvaljujući sponzorima emisije, do sada je prikupljeno oko 12.000. Obratit ćemo se svim velikim privrednicima ovde u Kragujevcu i ljudima dobrog srca. Ja sam sigurna da ćemo u veoma kratkom roku da sakupimo potreban novac. Tamara i njen 20-očlani tim će na jesen obradovati još 14 porodica zapadne Srbije. U saradnji sa udruženjem NURDOR pomoći će i izgradnju prve banje za rehabilitaciju obolelih od multiple skleroze u banji Vrujici. Predstavnici Srbije Sanja Ilić i Balkanika sa pesmom Nova deca u konkurenciji 18 zemalja izborili su plasman u finale pesme Eurovizije. A na Evroviziji za osnovce School Vision Boje svog grada i Srbije po treći put branili su požeški osnovci pesmom Kad se voli. Jutros je bilo zvanično glasanje. Nastavnička zbornica osnovne škole Petar Leković i ove godine nakratko je pretvorena u Eurovizijski studio u kojem se pratilo glasanje za pesme na ovogodišnjem School Visionu. Katarina Smiljanić nije zadovoljna kako je prošla pesma u kojoj je pevala, ali joj je ipak drago što je osetila deo Eurovizijske atmosfere. Zato što možemo da upoznamo naše vršnjake i da se družimo sa njima na neki način. I ovo samo nekako live prezentovanje i glasanje nam je dosta doprinalo jer smo i upoznali dosta njih, isto kao i prošle dve godine. I možemo da razotkrijemo i nove jezike i da nam pomognu u tome. 10. School Vision ove godine održan je u Poljskoj, gde je otputovala većina takmičara. Požeški osnovci nisu uspeli da obezbede finansijska sredstva, ali učešće u ovom projektu predstavlja izazov, kaže nastavnik Milan Zlatković. Da vide značaj u svemu ovome, dakle da vide značaj šta oni mogu da predstave svoje tamo nekim svojim vršnjacima u Norveškoj, Finskoj i tako dalje. Šta je to značajno što oni mogu da vide vezano za našu školu i njihovu ideju? Dakle, to jeste suština cele priče. Znači, nije toliko koliko prvo mesto. Pesmu Kad se voli napisali su osnovci, a Milanu Zlatkoviću nije bilo teško da napiše adekvatne note. U konkurenciji od 32 zemlje učesnice ovogodišnjeg School Visiona, Srbija se našla među prvih 20. Pobedila je Turska sa pesmom koja je posvećena majci. Srbija ipak ima još jednu šansu na Eurovizijskom muzičkom takmičenju, na Eurosongu. Za Radio Televiziju Srbije iz Požege, Predrag Stojković. I za kraj današnje emisije, pesma Kad se voli. Budite sa nama i u ponedeljak posle 15 časova. Hvala vam na pažnji. Ja vam želim prijatan vikend i doviđenja. Ptica ima par.